Dakle, još prošle godine, možda na ovom mestu smo već utvrdili Ivana da, da polako će doći vreme da neko zameni Belivuka i njegovu ekipu i izgleda da pokušavaju da nametnu svoj autoritet na ulicama Beograda, između ostalog i ovaj navijač koji je uleteo sa vozilom, naravno da to neće biti, da to nije alkohol, da, naravno da će njegovi advokati pokušati da ga brane, da ga brane tako što je bio mehanički kvar i tako dalje, ali to je već stvar advokata i ovi drugi. Dakle, Belivuk je imao link sa vrhom policije, to sve znamo, otišao je u pritvorsku jedinicu sa njegovom ekipom bez prekršajne prijave. Ovaj mora da nema link, znači treba da stvori, ali je nemoguće da sa novim ministrom, sa načelnikom UKP-a i tako dalje, gospodinom Bogdanom Pušićem, da nađe taj link da bi bilo, da ne bi dolazio ovako. Ako se prisjetite, Belivuku nije ni padalo na pamet da ovako dolazi do autoriteta. Dakle, kad izađe i kad se to sve jel na sudu završi tako što je mehanički kvar i malo ima alkohola i tako dalje, on će reći, evo, ja imam veze u policiji da bi mogao da nastavi i da se postavi na mesto. Mislite da ovo nije obična saobraćajna nezgoda, da je planirana? Zbog čega bi bila da ljudi obično stradaju u kafiću? Da vam kažem, izašao je iz vozila, nije sačekao policiju da je neki obični građanin. Desilo se mehanički kvar, pukla volan, letva volana i tako dalje. Nešto bi se izdogađalo i naravno da bi uleteo, da bi čovjek sačekao, potrešen bi bio, on je sasvim normalno izašao, njegova devojka s druge strane i to meni sve liči na neku sumnju. Da je to s namerom teo da kaže svima i javnosti, pre svega njegovim ljudima, da kaže ja sam taj hrabar, ja sam spreman na sve, ako sam spreman da uletim među ljude, nevine ljude, spreman sam i vas da pobijem i tako dalje i tako bliže. Mislim da je to meni samo pokazivanje i pokazivanje njegove moći i dokazivanje autoriteta sada kad nemaju linkove sa policijom kao što su ovi prethodni imali direktne linkove sa vrhom policije.